Da li si spreman da prokomentarišemo neke frizure? Jesam. Rada Manojlović. Za njenu kosu uglavnom svi kažu da je neuredna, da je masna, da im se ne dopada. To vrlo često možeš biti i da bi trebala joj promena. Znaš šta? Čitam komentare. Da, Radina kosa da je masna ili da nije uredna i mirišljiva, ja to nikad nisam vidio. Ona je uvijek čista, mirišljava, puna tog volumena. Ja bih isto tu svašta nešto drugačije uradio u smislu, ja bih Radu volio češće vidjeti sa tim promjenama. Pa da je danas malo kraće, pa malo duža, pa stepenastija, pa možda nekad svjetlija, nekad tamnija. Ali ima taj njen volumen, ta njena neurednost, mesi, taj moment kad Rada prebacuje svoju kosu, to njoj daje neki draž. A šta bi joj menjao? Boju, dužinu? Boju znam da ona voli. Ovo je, okej mi je to, ali bih ja recimo, vidiš, Rada isto ima tu malo dužu kosu, sva je nekako ravnija, malo se istanjila. Ja bih recimo tu dodao neki sloj, malo uokvirio lice, da taj volumen dođe do izražaja, tu dužinu malo popunio nekom umjerenom nadogradnjom. Ajmo dalje. Šta kažeš za Daru Bubamaru i njenu boju, dužinu, je li ovo nadogradnja? Jeste. Dara ima dobre nadogradnje u posljednje vrijeme, to nije uvijek bilo tako. Znalo je da to da bude onako podosta jeftino, znalo da djeluje na ivici, ali u zadnje vrijeme je to gusto, dugačko, bogato, raskošno. Ja volim ovu njenu boju, ja volim to plavo. Ja isto mislim da njoj treba više promjena. Ona da je moj klijent, ja bih njoj zabranio nadogradnju trajnu, nego bih joj rekao daj da kupimo 5 kila kose, pa da danas imaš paž, pa do grudi, pa onda sutra tu dugačku kosu. Mislim da joj fali više malo te raznovrsnosti, jer ta nadogradnja te ograniči da samo imaš tu tako lijepu dugu kosu i da je to to. Da li misliš da male žene pojedi duga kosa? Preterano duga kosa. Neka pretjerano duga kosa, da, ali mislim da ako je neko niži, da ako skrati kosu, da ga to može utetiti. Znaš, Dara ima tu svoju neprepričljivu energiju. Njoj ne bi stajalo da ona svaki dan hoda ovako šišano do tu, zato što ona nije visoka. Tačno. Ajmo dalje, imamo jedno proleće u kosi. Proleće u kosi koje si ti radio. Kakva je Elena Kitić za saradnju? Prvo da ti kažem, ovo je umjetnost, ovo nema dalje, ovo je najbolji ikada, šalim se. Elena je isto autentična. Ona je baš pravi umjetnik. Ona zna šta želi. Ona zna šta ne želi veoma jasno. I ona recimo ima taj moment eksperimentisanja. Ona uvijek ima tu neku svoju dugu tamnu kosu, ali stavit će ona i periku i stavit će i neke šiške i promijenit će i oblik i stavit će čitav aranžman u glavu. To je za potrebe slikanja i to meni se to dopada i ja sam to radio. Je to izazov takve pevačice koje vole ta eksperimentisanja, te ekstreme? Kako ne? To te radi? Da. Ajmo dalje. Imamo jednu blogerku. Zorana Jovanović. Da. Zorana, ja mislim da je životno otkriće od kako je prešla u tu tamnu boju. Zorana je godinama bila plava, pa da li ima izrastak, da li nema, da li se to ošteti. Meni se dopada Zorana kao tamna. Opet, isto ono što sam i malo prije rekao, sad je ta kosa već duga i nema tu volumena. Ja bih tu sada da tu ima svega, slojeva, da to malo diše, da to nije samo dugačko i talasasto. Ali nema Zorana neke promašaje, iskreno da ti kažem. No što si blag i fin. Ali stvarno nisi mi... Biće se ni da... Već si rekao u emisiji. Ovo je frizura koju sam ja radio, mislim da ovo je bio neki event. Ona je prosto inspirativna i zanimljiva. I to, recimo, ona je taj dan bila u fazonu, ajde da napravimo onu našu punđu, ali da šiška bude samo jedna, a da nam ovdje dio kose visi. To je ona zamislila tako i mi smo to zajedničkim snagama tako postigli da izgleda lijepo. Meni se to dopada. Ajmo dalje. Emina Jaković, šta kažeš za boju, za ovaj Messi hair?
Emina, iskreno ja Eminu jako dugo nisam vidio. Ja bih recimo Emini volio boju promijeniti. Jel da? Ne sad ofarbati je u crno ili izblejhati je u bijelo. Šta fali ovde? Evo da ti približim. Emina ima svijetlu put. I onda ta smeđa kosa nije pretamna, ali njoj bi mnogo više odgovaralo, recimo po mom nekom sad senzibilitetu, da tu ima nekih blagih šatiranja, nijansiranja u smislu nekog balajaža. To bih, recimo, nju onako malo... A kada je ova frizura u pitanju, šta kažeš za ovo? Ovo je bio neki događaj? Neki događaj. Vidiš, fine si mi slike dao, ali to je naš haljina sa čokerom, to ide sad tako da ona skloni tu kosu. To je... Ajmo, Ana Nikolić, nemirna Ana. Ana. Ana je meni u mojoj glavi, kad kažeš Ana, ona je ili zalizana, to suvo ulje na glavu i sve, wet hair, sve je zalizano, ili je taj mes. Ana ima tu boju kose koja je obilježila naše područje. Znači ja kad žene hoće tu neku karamel boju, one kažu kao Ana Nikolić. Znaš, to je jako specifično i tu boju ja nju nikad ne bih mijenjao. Njoj ne bi stajalo da je tamna ili da je bijela. To je savršeno, ali su frizure jako često za moj pojam prehaotične. Mislim, i Ana je tako haotična generalno. Ja bih to nekad malo smirio, prosto. Opet jedna tvoja frizura, opet tvoja frizura. Sandra Afrika. Mnogo je lepše stoji kad pokupi kosu. Ma Sandra Afrika je sjajan, jedan lik, jedna od tih klijenata sa kojima ja istinski uživam da sarađujem. Sandra je isto sitna žena i onda njoj kad tako podigneš kosu, kad joj otvoriš vrat, kad joj otvoriš čelo, kad je malo... To njoj jako lijepo stoji i mislim da se tu i lijepo slikala u toj nekoj emisiji. To mi se dopada na Sandri. Šta kažeš za ovu frizuru? Joj. Maja. Šta kažeš za ovu frizuru? Ili za ovu? Sad imamo dve različite. Da. Izvoli. Najbolja stvar kod tih njenih frizura je što je ona uzela taj neki rep i stavila da je to dugačko. Međutim, ne znam ni šta bih ti rekao. Maja je tih dana bila potpuno... Ona imala neki mali izrastak, pa je nekim bijelim sprejem to pokušala da kamuflira. Pa onda kad stavi taj rep, znalo se desiti da njena kraća kosa ovako štrči, a ovaj dugački rep ide ovako. Tako da je... Tih dana je bilo... Dobro, i kakva je ova frizura po tebi? Ovaj visoki rep. Sa ovom kikom? Pa onako, Ksena princeza ratnica, malo da Tila Beach Boži, malo onako više za trening neka frizurica. Za trening, ne za nas. Nataša Bekvalac? Nataša uvijek ima dobru kosu. Uvijek. Nataša ima prirodnu kosu kao djevojčica. Dječiju, jednu svilenu, tanku, nježnu kosu. To je nekad malo ograničava, ali ona ima uvijek sjajne frizere, nadogradnju, klipsu i ona je ta koja šeta sa dužinama, sa oblicima. Da, evo imamo i ovu sliku, jedan potpuni ekstrem. Da, ali ja to volim. Meni je to sad drugačije tu u odnosu na ovo malo prije, a to je moj senzibilitet. I Tijana Bogićević za kraj, boja, dužina. Ja sam je nagovarao da se ošiša na taj paž. Mislim da je to sjajna stvar. Boja je nekako, ni ne znam da li bi, iskreno da ti kažem, da li bi Tijani mijenjao boju. Nekako to mi je ona. Ali, na primjer, jako često tjeram da mi dođe da joj stavim neku malo dužu nadogradnju, da izađemo iz te njene zone komfora od vrata do grudi. To je neka njena zona, tako da volio bih da je malo nekad nagazim da uradimo i nešto što nije po njenom. Da, bio si mnogo fino u ovom komentarisanju. Ali stvarno nisam te slagao. Stvarno te žene što si mi pokazao... Znači, po tebi promašaj je ovde Maja Nikolić jedini. Pa recimo, najmanje inspirativno. Najmanje inspirativno. Čiju bi frizuru sa estrade promenio? Za kim vapiš dođi ovamo da te ja... Jel postoji neka estrada? A sigurno da postoji. Čekaj, daj mi samo sekundu da... Dajem ti 2 sekunde. Za Daru smo rekli. Daj mi neku ideju. Pa ne znam, imaš toliko tih pevačica sad.
Stoja, Ćana, ne znam ko ti je inspirativan, Jana, mislim, ne znam. Znaš da te žene ja nekako doživljavam kao prvo potpuno drugi žanr muzike, potpuno žene u nekim godinama, kad nisu djevojke pa da hoće to neko mijenjanje i onda njih nekako ne doživljavam, ali majke mi ne znam. Nije da želim da budem nešto fin. Pa mnogo si bre nešto bio fin. Sljedeći put ću ti ja donijeti slike koje ćeš mi pokazati, pa da vidiš kako ne budem fin. Ti si ušao na moj Instagram profil i skinuo moje slike, pa šta da kažem, užasno je. Kako si to zamislio? Pa eto, Dimitrije, jesi ti dokaz da se snovi upornost i marljivost isplate? Mislim da jesam. Jesi? Da.